Mi dićemo da uskoro i Maju kod Marka Đedovića, kako je za nju prošlo sve, pa i to saznanje zapravo, kako je prihvatila da su se pomirili tako nekako, pa preko noći čini mi se Anđela i Zvezdan, posle prvog tog razgovora koji su nekde obećavali da će se dogoditi, pa je bilo pitanje kada, meni je nekako bilo brzo. S obzirom na to što se dogodilo i šta je trebalo da... Pa da, pa prelaze. Pa to je ono što sam rekao, našli su se, znaju da su napravili ozbiljne probleme, Anđele, ono već što sam rekao, dotakla dno. Tako da je njoj sve jedno i on jedva čeka i njoj najviše pristaje Zvezdan. Ili je možda bilo bitno da ona ostavi Maju na taj način? Pa da, neko ko ono nađe kao nekog rivala Maju, uglavnom svim ženskim osobama rival tamo dole. Ali što je nekako bitno da je, na primjer, Anđela nije išla kod nekog drugog muškarca. Aha. Znaš, koliko god da li ona napravila prob, nije otišla dalje da se skrnavi, iako je mogla, mislim, nije Anđela ni tružna, niti je sad nešto glupa, ni bilo šta, mogla je da ode kod bilo koga, mislim, ne bi odbio ni jedan, verovatno, tamo. Ona je nekako opet ostala dosadna, kao kad tražiš nešto kao pozivno, ostala je dosadna tome nečemu, razumeš? A koliko njih se prešaltalo? Koliko njih je tako i promeni i flertu. I mogli možda terainati ili kako god što bi. Ona nije. Ona kad je patila, posla kuku majko, pa se pomiri i tako funkcioniše. I na tome je svaka čast. Mislim, znaš ono, mogla je da bude mnogo gora s obzirom da zna kakav je problem uradila i kako je, kako se predstavila u petici, kako u šestici. Znaš, neko kad znaš da si bio nešto tako veliko, tako ljudi su te, ja mislim da je svaka kuća poželjala. Ili misliš da je ona znala da će se Zvezdan kad tad u toku ovog realitija i zato ga šest vratiti? Pa znala je. I znaju da će otići. Svesna je toga. I sad ona sad pokušava da ga privuče. Misliš, zna da ga neće zadržati? Da, koliko sam čuo sad na intervju, on se ne da sad toliko da se približi previše, zato što on opet hoće da ode. Znaš, sad on ide po kući kao kobac vreba, koga pogleda, idemo, znaš, skenira i to je to. I jel misliš da će sada, s obzirom da je to rečeno, pričat ćemo o ovome, hajde da idemo na reklame kratko, pa ćemo onda da razgovaramo dalje.